Od blokade parlamenta nismo odustali. Prosto gledamo i tražimo način na koji bismo najbolje mogli da pomognemo studentima i njihovim protestima. Mi iz Demokratske stranke mislimo da je jača poruka da se vidi da je 1/3 parlamenta prazna, odnosno da su naša skupštinska mesta prazna, nego da pokušavamo uz nekakve vuvuzele ili pištaljke da pravimo galamu, buku ili transparente, da na taj način, da kažem, onemogućimo skupštinsku raspravu. Videli ste kada je bila 25. novembra rasprava o budžetu, zaista to je bio primer da i kada opozicija uradi sve što je u našoj moći, a mi smo tada u plenumu napravili nenormalnu buku. To možda ljudi koji prate preko RTS-a zasedanje Skupštine nisu možda bili toliko svesni, ali mi koji smo bili unutra, to je bila užasna, zaglušujuća buka. Niko nije čuo predsjednicu Skupštine šta ona govori, ali ona je u takvoj, da kažem, potpuno nenormalnoj atmosferi većina je izglasala budžet. Evo, građani, imali ste prilike da čujete kako bez članske karte Srpske napredne stranke ne može da se postane tetkica. A, gospođo, hoćete da kažete građanima Srbije gde radi vaš suprug? Je li on tetkica u kontroli leta? Je li tetkica... Kontrola leta, a? Pa lepo, Rakić. A vidite kako ste nervozni. A što? Znači, gde je... Znači... Od svog Vučića. A gde vi radite? A gde vi radite? Je li vi radite u državnoj ustanovi bez... Znači, utvrdili smo da potpredsednica Demokratske stranke, kao i njen suprug, rade u državnim firmama, niko im ne traži člansku kartu Srpske napredne stranke, niko im ne traži da budu siguran glas Srpske napredne stranke, niko im ništa ne traži. Dakle, to vam je dokaz, dragi građani, šta je istina. I zato pogledajte, molim vas, ovu histeriju. Pogledajte ovo. Pogledajte histeriju. Pogledajte histeriju kako se ponašaju kada se u param parčad razbiju laži. Dobro. A koliko je plata? 500.000? A koliko plata u kontroli leta? Je li 500.000, 600.000, milion? Dobro. Sad samo da pitam ovako. Da li ima člansku kartu Srpske napredne stranke, pošto ne može ni tetkica da bude bez članske karte Srpske napredne stranke? Je li imate vi člansku kartu Srpske napredne stranke? Sad kad ste se izvikali, sad kad ste se malo smirili, došli sebi. Jel se razmislili? Imate i našu člansku kartu ili samo člansku kartu vaše stranke? Jel? Ajde, znači, živi dokaz da nije potrebna članska karta Srpske napredne stranke. Za mnogo plaćenije poslove od tetkice nam ovde drži predavanja, histeriše, uz sufliranje ovog do nje, koji, eto, izgleda pročitao nešto na brzinu, pa je se setio šta bi mogao da kaže. Prema tome, toliko o istini, kao i o tome da sam privatizovao Livnicu, kao i o tome da je ona iz Vlasotinca postao član Srpske napredne stranke, dakle, nova neistina i odatle tolika histerija. Evo, drago mi je da ste se smirili, pa sad valjda kad se saberete možda nešto smisleno i kažete. Hvala.